Evo nas na terenu 25. maj, gospodin Dragan Keni Ivanović, evo, mladenovački, da kažem, košarkaški teren ovog juna je stigao u novom ruhu. Međutim, bilo je dogovora da reketi budu plavi zbog brzine kojom smo morali da odradimo turnir. Rekete su ostali zeleni, međutim, evo, danas su već plavi. Gospodin Stanković, vi ste bili uključeni u startu od šta smo se dogovorili. Znate da nijednog sekunda nije bilo mogućnosti da se pomeri takmičenje. Dogovorili smo se da u nekom terminu koji je otprilike ovaj, uradimo ove rekete sa ovom plavom bojom. To je posebna vrsta boja koja je najopornija. Zbog habanja i zbog habanja, tako je. I videli ste da je teren u ovoj poziciji letnjeg perioda bio toliko frekventan. Znači, možete pregledati, ništa nije oštećeno, niti bilo koji način. Šta reći za ovu boju? Je jedna od najotpornijih boja za tu frekvenciju kad je u pitanju reket. Kompanija Tigar i gradska opština Mladenovac su ispoštovali ono sve što je dogovoreno i ja bih iskoristio priliku da se zahvalim pre svega predsedniku gradske opštine i članu veća zadužen za sport. Naravno i kompaniji koja Pirot, koja je jedna još uvek društvena firma koja se bori ono što se kaže grčavito za svoj život. Iskoristuju priliku da se svima još jedan put zahvalim. Da kažemo, na našu preporuku, Tigar Pirot je stigao u Topolu, danas, sutra i prek sutra bit će već gotovi, tamo jedan teren sa gumiranom podlogom. Vi i ja smo išli, preključe i obišli i to sve ide kako treba. Svojim tokom, tako je. Pa šta je bitno? Bitno je da smo mi prvi bili na ovom potezu od Beograda do kako se zove, Kragujevca na 120 km, mi smo dobili igralište. Poučeni iskustvom gospoda, kako da kažem, predsednik gradske opštine i u Topoli predsednik Sportskog saveza, inicirali su to i napravili još jedno igralište, što je veoma važno za ovaj deo Šumadije, da infrastrukturno niču igrališta koja su po ekološkim standardima i imaju sve sertifikate za normalno bavljenje sporta, odbojke, košarke, rukometa i bukvalno svih sportova. Evo da kažemo, mi bez obzira što ide zima, mi se spremamo kao da je leto kad je u pitanju korišćenja ovog našeg terena. Tako je. Nećemo se, ono što se kaže, predati kad je u pitanju samo igralište. Zajedno sa gradskom opštinom ućemo u 21. Ovaj naš, kako da kažem, streetball i ide svojim tokom. Hvala. Hvala vam.